predsednik Turske Recep Tayyip Erdogan danas se čuo telefonom sa predsednikom Ukrajine Volodimirom Zelenskim i ponovo je ponudio da bude kao posrednik u pregovorima između Moskve i Kijeva, saopštila je kancelarija predsednika Turske. Erdogan je izjavio saučešće predsedniku Zelenskom zbog stradalih u padu helikoptera 18. januara, dodaje se u saopštenju. U nesreći blizu Kijeva je poginulo 14 ljudi, a među njima je bio i ministar unutrašnjih poslova Ukrajine Denis Monastirski, preneo je Reuters. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.